Ćao ljudi, pozdrav za sve vas, dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video. Kao što sam nagovestio u prošlom videu, danas setapujemo kacigu za motovlog. Kao što ste vidjeli u prošlom klipu, posle duže vremena, skoro godinu dana, ponovo imam motor i ponovo imam želju da snimam motovlogove. Ko je pratio kanal prošle godine, video sam pokušao da napravim motovlog. To je, snimio sam jedan iz 10 pokušaja. Razlog zašto mi je trebalo 10 pokušaja je to što nikako nisam mogao da skapiram kako da napravim kvalitetan audio snimak. To mi je bio pro jedan problem. Obično, šta većina youtubera, motovlogera preporučuje je da se koristi ovaj adapter, GoPro adapter, koji se uključuje GoPro i onda se u njega uključi mikrofon. Ja imam Purple Pandu koju sam koristio za taj motovlog, međutim, često mi se desi da zbog blizine kablova, zbog vetra, kablovi se otkače, nešto ne valja. Bukvalno jedan od 10 klipova je valjao i to je jedan od 10 klipova koje sam uspeo da okačim. Batalio sam taj motovlog jer mi je bilo mnogo teško da radim, ubrzo zatim sam prestao da vozim motor. Ali eto, igrom slučaja, Street Fighter je sad kod mene i poželeo sam ponovo da napravim motovlog, poželeo sam ponovo da pokušam da snimim motovlog. Imam neke ideje kako bih voleo to da napravim, vizualno da izgleda, ali prva prepreka mi je bila dobar audio. E sad, način na koji mislim da ću najbolje da rešim problem sa zvukom je novi mikrofon. Pa sam kupio Rode Wireless GO 2. To je ono što Savin koristi za njegove klipove, i jedan koristi za njegove klipove, koristili smo mi za podcast i za još par klipova, tako zajedno. Tako da verujem da će ovo biti rešenje. Da, i Mane koristi za njegove motovlogove, tako da želja mi je bila kupiti nešto kvalitetno što će me spasti glavobolje. Dođu ovako dva mikrofona, jedan koji trenutno koristim, drugi koji ćemo da zakačem na kacigu i receiver koji je trenutno zakačen na kameri kojom snimamo. Također, zvuk će ići direktno na ovaj receiver, to jest na mikrofon i receiver, tako da će biti snimati odvojeno od kamere, pa će mi biti lakše posle u editu da spojim zvuk s polja i zvuk iznutra i da napravim da to zvuči onako kako treba. GoPro, kažem 6 ili 7, nisam ni siguran više koji je, jedan sam izgubio, piše da je GoPro 6, Hero 6. Njega ćemo da montiramo napred, na prednji deo kacige. A kupio sam posebni GoPro mount koji je napravljen za ovu kameru, ovu kacigu, sedići, i on će doći ovako ovde, tako da trebalo bi da drži GoPro tačno ispred mene, da vam da bukvalno totalan point of view, i sa ovim zvukom to bi trebalo da zvuči mnogo bolje i da izgleda vizualno mnogo bolje, i onda možemo da se fokusiramo na stvaranje kontenta, a ne da se vozim motorom pola sata, sat vremena da razmišljam da li ovo uopšte snima zvuk. Tako da, prva stvar što ćemo da uradimo je da očistimo kacigu. Čisto malo da pređem sa krpom, zovem, pošto mi je pipko 10 puta danas. Sva je umašćena. Inače, ovo je sedići karbon, full karbon kaciga koju sam ja kupio pre možda nekih 6-7 godina. I dalje me dosta dobro služi. Kopija je AGV karbon kacige, ali mislim da je koštala ili 299 ili 349 dolara. Tako da je bila jako pristupačna opcija. Ovdje je izgreban ovaj vizir. Ispala mi jednom kaciga davno, to je spala je sa motora, ali to ću zameniti. I mnogo mi se sviđa što ima ove metalne šrafove koji drže vizir, tako da je jako teško skinuti ga. Prva stvar, kao što rekoh, je da nakon smo očistili kameru da stavimo GoPro mount napred. On na sebi ima ovaj adhiziv, ovaj 3D traku, tako da 3M traku, ne 3D traku, tako da bi on trebalo samo da naiđe ovde. Sad kad smo to zakačili, sljedeća stvar je zakačiti GoPro na ovaj deo koji se dodaje na kacigu, to je na GoPro mount. Da zategnem
položaj. To će izgledati tako. Igrat ću se malo kad budem seo na motor sa položajem, vjerojatno ću ga ili izvući malo ispred ili sakriti, zavisno se šta bude bilo potrebno, ali to deluje mnogo, mnogo bolje nego pre. Sljedeća stvar koju ćemo da uradimo je, to smo rešili, ostalo je sad da vidimo šta ćemo s ovim mikrofonom. On ima na sebi ovu, kako se zove, štipaljkicu, ali mislim da to nije dovoljno, pa sam kupio ove, kako što kaže, čičak kod nas, lokro čičak, dvostrani, industrijski, koji može držati do 2,5 kila. I s njim ću pokušati da zateknem, to je za prečvrstim ovo unutra. Da imamo ovako jedan. Uje, ovo je baš jako. Više s jedne strane lepim čičak na uštipaljkicu, s druge strane ću u kacigu ubaciti u lepljivu stranu čička i nadam se da će to rešiti sav problem mikrofona i lošeg zvuka što se tiče motovloga, a i generalno vloga. Vidjet ćemo kako će ovo izgledati, trebalo bi da bude mnogo bolje. Ja svakako nisam neko ko priča mnogo glasno, tako da mi je ovo preko potrebno. Pošto pokušamo da vidimo da ovo može da vidimo, pokušamo da rešimo problem, hajde da ga testiramo. Ok, faci ne smeta, dovoljno je udaljeno od usta, sad me samo interesuje da li će biti dovoljno dobar zvuk, pošto dovoljno udaljeno od usta da mogu da pričam, ali čini mi se da je jako blizu mojim ustima mikrofon, tako da možda bude baš glasno. Pa vidjet ćemo šta će biti na klipu. I ništa, to bi bilo to što se tiče mikrofona i što se tiče setupovanja kamere napred. Sad je još ostalo da vidim GoPro će stajati napred i razmišljao sam da pokušam sa ovom velcro trakom da zalepim bateriju sa strane negde, da bih mogao da upalim GoPro na bateriju ili mogao da snimam duže od 20 minuta, pošto GoPro baterijica bukvalno traje jedva 20 minuta, recimo ako bih pošao u kanjone, 20 minuta bi mi trebalo stignem, trebalo mi 40, tako da mnogo bi me limitiralo i morao bi da stajem na svaki 20 minuta da mijenjam bateriju, što nije bezbedno, je mnogo naporno i oduzima mnogo vremena. Tako da ću, ovo sam već imao zakačeno pozadi za kacigu, ovde, ali sad mislim da ću pokušati da ga zakačem sa strane. Ili je tu nekako lakše. Što ljudi, to je to, motovlog setup je spreman. Ostalo je još sutra da isprobam samo mikrofon, kako će zvučati unutra kada ga ubacim, kada vam u vožnju, i da vidim da li će ovi kablovi stajati od dodatne baterije. Zatim ću ih sprovesti ovako, čisto da vidim kako će to izgledati. Ništa, to bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Još jedna stvar koja je ostala da uradimo, da završimo kacigu, je da stavimo negde logo, zalepim moj stiker. Inače, stikeri su i dalje available, i dalje ih ima na web sajtu. Koji želi besplatnicu, naručite. Također, na sajtu sam okačio nekih 7 postera. Ima ih par, pokazat ću vam. Posteri jesu na prodaju,
ali odlučio sam da na kraju svakog klipa poklonim po jedan poster. Ono. Imam ih, odštampao sam ih dosta iz razloga što mi je neko dao bolju cenu. Ako odštampam dosta, tad se prati, neće. Nadam se da hoće da se ne prodaju. Želim svakako da ih poklonim ljudima koji ih žele. Tako da, ako želite poster, ostavite komentar, lajkujte video, ostavite komentar. U komentaru napišite vaše Instagram ime i zapratite me na Instagramu. To je to. Na kraju svakog klipa, narednih, ne znam, 34 klipova, pa svakog klipa uklonit ću po jedan poster i to ćete imati priliku da birate od tih 7 postera na mom sajtu koji su available, koji su dostupni, da kažete koji vam se sviđa i koji želite. Tako da, eto, sve što treba, kao sam rekao, zapratite na Instagramu i lajkujte ovaj video, budite subscribe-ovani na kanal i u komentaru pišite vaš Instagram handle. To je to, nasumično ćemo birati u svakom klipu, to jest na kraju svakog klipa ćemo nasumično birati po jednu osobu i ja ću vas kontaktirati, mi kažete vašu kućnu adresu i da mi kažete koji poster želite i ja ću vam to poslati. Tako da, čisto da uradimo nešto pametno sa tim posterima kad sam ih već štampao. Ono, ako se nekome sviđaju moje fotke i ako bi volio da ima poster, vrlo je lako osvojiti jedan. Sa što neće se zaleti. Evo ga. Malo teže, malo teže. Znači te prljava. Nešto, tu je sad i logo. To je bilo to što se tiče današnjeg videa. Ja vas ljudi pozdravljam. Vidimo se u sljedećem. U sljedećem klipu. Ako vam se klip svidio, ostavite like, subscribe, šerujte sa ljudima. Mi se verovatno vidimo ili u motovlogu toku ove nedelje, ili i da update o golfu ili Porsche, nešto od ta tri. Pozdrav ljudi, ćao, vidimo se.